Kanad Džekverović, momak koji je već nekoliko godina u takmičenju Zvezda i Granda, pokušava traži svoju sreću, ovde se nalaze drug i supruga od pre 10 dana, je li tako? Čestitam. Hvala. Ne važi za vas ova prva pesma, bolje da sam drugi ljubio, nikako. Kerber, prva pesma, Kanadova. U tvoj kosi sam sakrio zvezde, mesec u kući od vanova. Ispod kaputa sve ranjene ptice i tubu iz moga jastuka. Posljednja tramvajska stanica, jeftina noć za sve neverne drugove. I ceo svet nek zagori samo da tebe prepolim. Bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Moja, moja nevero, ko besan pas, lajem noćima na tvoje prozore. Dakle, Hana Džekverović, 26 godina iz Zenice, ide u svoju drugu pesmu. Malo rock'n'rolla iz Sazinske krajine. Je li tako? Divlje jagode, kiše i jesenje. Druga, brža još pesma. Jednom kad sretneš me, to neću biti ja, već samo uspomene. Ajde sad, pani! Samo prazna bol, sad je ostala. Prazna bol, kaja ja. I šta radim? Evo ga sad, ajde! Nije važno mi, tek kiša jesenja podsjeća. Kad po kad, kiša sprema se, samo da znaš, nisam lud, da mislim na tebe. Kad po kad, tijelu ne kiše, jesene. Možda je šerif trebao sve vreme da peva u divljim jagodama. Nemam tu informaciju. Đorđe David ništa, Viki čak dala panik onu i Bosanac dao onu panik crvenu jabučicu. Kapuka, kiša sprema se, samo da znaš, nisam lud, da mislim na tebe. Kap, kap po kap, opet pada se, tijelu da kiše, jesenje. Đorđe David, da. Jel ja smem na ovu binu? Bio si ljut i agresivan i energičan i besan, ali vredelo je sva tri potencijalna da. Hanad Džekverović, Zenica, 26 godina. Zdravo. Dobro večer svima. Bravo, bravo Hanad. Zdravo i bravo. Ovo je prvi takmičar u ovoj emisiji koji se stvarno borio i koji je pokazao energiju ovde na sceni, kao svi ovi kandidati do sad zajedno. Hvala. Da, to je publika i videla ovde i prepoznala. Što se toga tiče, ti si, Hanade, i si učestvovao prošle godine? Nisi prošao prvi krug, je li tako? Da, dobro.
Opravio se, znači. Sada imaš tri potencijalna. Da, Marija, George i Šerif. Evo, pitamo prvo Đorđa, da ili ne? Ljudi koji pevaju ovakvu vrstu muzike u ovom takmičenju, ja ne znam, brukaju. Evo, odmah ti kažem, zašto brukaju? Imaš zid, majstore. Znači, nema potrebe da rasipaš energiju u bilo kom drugom smislu, izuzev ono što se zove koncentracija, da se čuje to što pevaš. Potencijal imaš. Ali tebi dijafragma uopšte ne prati grlo, odnosno grlo ne prati dijafragmu. Pa tu je mentor da ga nauči. I ti imaš koliko godina? 26. 26. Ti si mator, majstore, za ovo. Odmah da ti kažem. Govorim ti kao neko ko ovaj posao radi mnogo dugo. Jer je bio klinac ovde sa 16 godina koji te sašio u mali džep. Među toa, što bi rekli Makedonci, hoću da te mučim. On je inače mučitelj po prirodi. Ipak da. Marija, dalje. Ja sam se startovao. Čekaj. Ja hoću da ga uzmem. Dobro. Videli smo, dobro. Pa evo ja ću da se apliciram. I Marija ulazi. Bato! Pa sad vidi. Čekaj, Šerife, da ili ne? Pa narodnjak, svakako slažem se. Oni u pravim rukama. Meni... Isključi se. Pravim se rukama. Dečko je... Ja znam Hanada... Pa ja znam Hanada od ranije, mislim. Nema tu šta, to je... Inače, Šerife, za tvoju informaciju, dečko peva narodnjake je opasno, da znaš. Samo sad je opredelio se... Pa dobro, što za moju... Sad se već... Ba ne, to Dragano treba, meni ne. Ja sam modernizovan sad. Ja ne znam kako dozvoljavaš da... Ti si inače samo slušaš pop, ja sam te nedavno to slušao i rock i uopšte narodnjake ovo ko pjeva mujo kuje ili nešto ti to ne glasa. Ništa, čime to je samo ovo. Nema tu para, moj dan. Nema, nema. Dobro, Kanade, odlučuješ. Imaš Đorđa, imaš Mariju. Ajde. Ajde. Muke. Sad se i babo češka po glavi. Ja bih nešto dodala, izvinjam se. Muke su ti tamo i tamo, sve jedno ti je. Idemo na backstage. Bićeš mučen. Idemo na backstage. Došli smo na backstage. Ovde pored mene je Mrvica, njegov drugar. Mrvica. Mrvica, dobro. Mrvica. Tako i izgleda, da. Da, mislim, neka oči govore. A pored je, čestitam. Hvala, Lejlo. Nisam mogao da dođem pre 10 dana. Šta vam se desilo? Mi smo se vjenčali. Mi smo svježe vjenčani. Čestitamo, čestitamo. Hvala, lepo. Čestitke. A Mrvica je šta? Mrvica je prijatelj i on služi kad duva promaja da ga zaštiti od vetra. Dobro! Ajde, neću da pitam supruku Hanade, ti ćeš to bolje proceniti, okreni se i biraj. Eci, peci, peci. Marija Šerifovci. Hvala. Čuli smo, svi smo čuli. Podržavamo, naravno, svaku njihovu odluku. Tako da se radujemo, naravno. Dobro, Đorđe, samo ti njih ovako... Plaši. Ne, ja kažem, Marija nema... Što misliš da će Marija manje da ga muči? Upravo to. Marija jednu reč nije rekla, ti ga zaplaši odmah. Ja ću te mučiti, ja ću ono ti, u razveru si ovo. Hanade, ajde, živo, dobio si dobro mentorku. Dobio si Maru i uživaj. Hvala lijepo. Birao si, to je ono što je draž. Ovog trenutka kada steknete to pravo da izaberete vašeg mentora. Nastavljamo sa muzikom, nadamo se nekom dobrom, energičnom.